pozdrav, sada ste dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi moji, danas igramo Formulu 1 2021, znači 2021. Treba sada izađe nova Formula 1, to jest Formula 1 2022, 1. jula ili tiga 1.7. ove godine izlazi, tako da kažu da su je odradili brutalno, da će biti mnogo velika razlika što se tiče formule ove 2022 i ove prethodne koje je bila, to jest ova 2021, da su je opasno odradili, tako da čekamo 1. jul, a do tada ćemo igrati formulu 2021 i to prvi put na mom kanalu, ljudi moji. E sada, pratim ja Formulu 1 i sve to, ali u igrici, ljudi, ne znam sve to lepo da namestim. Tako da nisam neki, ono da kažete, toliki fan Formule 1, kažem opet pratim, ali ne baš toliko. E sada, vi ćete u komentarima dole da mi ispravite šta treba da uključim, šta treba da dodam, šta treba da oduzmem, kako lepo da namestim sve kako treba, pošto verovatno ima neko od vas ko se razume toliko ovde u formulu, tako da ono, pišite slobodno dole u komentarima. Ja držim sve po defaultu kako jeste, tako da ono, u sledećem klipu neće biti sve po defaultu, nego čitaću vaše komentare i vi ćete da mi piše, to jest ono, na mesiću kako budete vi napisali, to jest kako treba. Tako da idemo mi sada u gameplay. Evo nas, znači ovdje imamo karijeru, imamo single player karijeru, imamo kao za dva igrača karijeru, imamo multiplayer, ali sad nećemo multiplayer, ići ćemo znači obična trka. Ovo sam ja nešto kao igrao, nemam pojma, to ćemo sada da obrišemo. Pošto dugo nisam igrao formulu i čisto sam odvezao jednu trku, čisto onako ono malo da se kao zagrejem, brate, razumete? Ok, znači biramo ovde Formulu 1 2021. Ok, e da, mapu, mapa koja mi se sviđa, ljudi, opa, ne druga mapa, čekaj, jedna mapa. To je to. Znači, mapa koja mi se sviđa jeste Francuska, brate. Ne znam zbog čega, ali mnogo mi se sviđa Francuska. Ali jedna od najtežih staza koju ja najviše mrzim, znači ne mogu da smislim tu stazu, jeste Monako, brate. To je jedna od najtežih staza i složit ćete se sa mnom da jeste tako. Jedna od najtežih staza jeste Monako. Tu trebam challenge neki da napravim, brate. Ništa, idemo, znači, Francuska. Ok, i izabrat ćemo Ferrarije, zato što, ljudi, ja sam veliki fan Ferrarija što se tiče formule. Znate, svi ko je vozio za Ferrari, tako da ne trebam ništa da pričam. I neki, ono, i dan danas sam ljubitelj Ferrarija, kogod da sad vozi, ali ja mislim da sada vozi onaj Leclerc i Sainz ili Sainz, kako se čita, ne znam tačno, sorry. Jeste, evo ga, Leclerc i ovaj Sainz. Ok, znači uzet ćemo Leclerc-a. Ok, znači ovdje, ljudi, mi sve stoji po defaultu, znači vi ćete obavezno da mi to pišete u komentarima kako trebam i šta trebam. Tako da idemo start event i ajdemo da odvozimo ovu trku u Francusku, tu ima 5 kruga, čisto ovaj klip će biti kao ono zagrevanje neko, razumete? I to je to, ali u sljedećem ono klipu možemo već da počnemo sa karijerom i šta god ono budemo, šta god budete vi izabrali, šta vam se najviše bude ono svidjelo, na primjer. Tako da ono GG. Ništa, hoćemo da skipujemo. Ok, nemamo ni kvalifikacije, nemamo ništa jer smo ono izabrali samo trku i to je to. Inače, ima više ugao kamere. E sada, znači ima, ovaj mi je meni najbolji ugao kamere. Ima ovaj i ovaj. Ja nekako više volim ovaj. Dobar start, dobar start. To je to, ajmo. Ok. What the fuck. Dugo nisam vozio, ljudi. Sorry you, ako budem loš. Opa. Ok. A daj, brat, sam moram pustim ovog bilmeza. Ajde, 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 prođi. Ajde, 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 ajde. Brate mili. Ajde, gas! To je to. Brate, kako mi... Op, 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 op! Okej. Dobro je, dobro je, dobro je, prijatelju, ej. Lakše malo, ej. Nemoj mi to, ej. Ok, šesti smo za sada, imamo 5 kruga, valjda ćemo uspjeti da budemo u prvih troje, vidjet ćemo. O, a sam ga ja skratio ovdje, ali dobro, ajde, nema veze.
Dobar. Uha me zatvori Hamilton. Sorry, Hamiltone, nisam teo, jebi ga, brate. Šta da radim? Ukočio si naglo. To je to. Okej, četvrti smo. To je dobro. Okej, Verstappen vozi najbrži krug. Minuti 44. Dobro. Sad ćemo mi to... Okej. Izvinite ljudi što čutim, mora da se skoncentrišem na trku. Opa. Ajde. Moram da namestim ljudi i podešavanje volana. Nekako mi je mnogo mi je loše, brate. Okej, makar da budemo treći, brate. Bottas ispred nas. Okej. Hamilton iza nas. Okej, njemu bežimo 2 sekunde. Što je u formuli dosta daleko. Op, loš sam ušao u krivinu. Loše sam ušao u krivinu. Bottas mi beži. U, brate. 2 sekunde i 600. Neću da idem u boks. Jebi se. Otišao mi prednji deo malo. Ujebote, stižu me, ej! Daj da izvučemo to treće mesto, čoveče! Ujebote, stiže me Hamilton. Ajde. Okej. U, brate mili, nekoliko mi se približio Hamilton, ej! Jel' moguće? Brate, prestići će me. Ajde. Brate, nema šanse, brate, da izdržim na četvrto mesto. Hamilton me pritiska, znači opasno. Opa. Evo ga, odmah iza mene, gle. To je to, brate. Neću izdržati ovaj pritisak. Uf, brate mili! Imamo još jedan krug. To jest još 2. A nisam namestio ovaj volan, brate, kako treba. Evo ga, Hamilton. Stiže me. Pored mene je. Ajde. Dobre. Okej. Malo smo mu pobegli, ali đavola stiže on sad. Uh, jebem ti. Preznojavam se, ljudi! Da ću izdržati još jedan krug, brate, pod pritiskom Hamiltona. Vidjet ćemo! I završit ćemo kao četvrti, brate, ili peti. Treći ne možemo da budemo, nažalost. Brate, skoncentrisan sam, ljudi, znači 100%. Okej, što je bilo sa... What?
Šta je bilo sa Hamiltonom? Otišao u boks. Da, da. Otišao Hamilton u boks ili se slupo, nisam video. Mnogo sam loš, brate. Pogledaj ovo, brate. Perez, brate, gledaj ovo, gledaj koliko mi beži, brate. 7 sekundi, brate. I to je, gledaj, raste, brate. Znači, nema teorije da istignem. Morat ću da namestim volan i sve, brate, jer sad nisam namestio ni volan, brate. I onda ne mogu lepo da skrećem, brate. Okej, okay, Verstappen pobedio, brate. What the fuck? To je to. Kao četvrti ljudi završavamo. GG, brate. Okej, okay, prva ljudi trka posle dužeg vremena. Ne računam ono što sam vozio pre nego što upalio snimanje. To sam čisto isprnje, nisam odvozio ni celu trku. Jedan krug sam odvozio samo. Dugo nisam igrao, moram volan da namestim. Znači, to je prvo, brate. Jer nekako, sve mi je nekako ono čudno, brate. Nije mi isto. Jer mi je volan namešten po Forzi. Tako sam namestio volan. Kad sam ono driftovao u Forzi Horizon 5, tako da moram sad da namestim volan za ovaj za Formulu 1. Tako da eto, to moram da uradim i zato sam toliko loše skretao u krivinama, znači mnogo loše. Stvarno sam loše odvozio, ali vi ćete ovaj da pogledao dva Red Bulla, brate, na prva dva mesta. Okej, okay, dobili smo neki XP. Dobro. Znači Verstappen i Bottas su prvi. Aha, Perez je bio treći, okej. Okay. Dobro, brate, ali gledaj, prvo i treće mesto u Red Bull. Okej, okay. Gde je ovaj moj bio, brate? What the fuck, brate? 20. Ide u kurac. Pff, brate mili. Okej, okay. Ništa ljudi, pišite mi obavezno dole u komentarima šta treba i kako treba da namestim, ili slobodno mi pišite na Instagramu, ovaj, poslušat ću vaš savjet, ali ja ću sam da namestim volan po sebi kako treba, ovaj, kako je meni najbolje, tako da to ću namestiti, ali što se tiče same igrice, vi ćete mi pisati šta trebam da namestim, naravno ko se razume. A ja ovdje, ljudi moji, završavam gameplay. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom. A mi se vidimo u sljedećem. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav i ćao!